So langsam wird es ernst. In nur 11 Monate oder 12 Monate nehmen wir an einem Mountainbike-Rennen, Mountainbike-Marathon in Australien teil. Es ist eigentlich genug Zeit, ein Jahr ist schon ordentlich, aber wenn man die Zeit nicht vernünftig nutzt, ist die Zeit ganz schnell vorbei und man hat es kaum richtig genutzt. Also müssen wir richtig reinklotzen. Wir sind zurzeit 9 Leute im Team, 9 ganz verschiedene Leute. Demnächst kommt eine Vorstellung von allen von uns. Und wir müssen jetzt entsprechend loslegen. Um die ganze Vorbereitungen entsprechend zu managen bzw. vernünftig begleiten zu können, werden wir in regelmäßigen Abständen verschiedene Team-Meetings veranstalten und haben. Heute ist unser erstes Meeting. Moram da kažem da je meni ovako ogromno zadovoljstvo da sam ovako deo ovih priprema i da ću učestvovati nekako u vođenju ovako nečega i to mi je jedna onako, mislim, i fantastična i prilika, a najviše motivacija i nekako mi je baš ogromno zadovoljstvo da ste svi vi tako deo tima. Ono što još želim da kažem, znači ja vam se zaklinjem ovako sad svečano pred svima da ću ja bukvalno narednih godinu dana da posvetim svoj život ovim pripremama i vama. Tako da to je moja dobrodošlica, to je moja zakletva. Darko, izvolite sledeći, da čujemo. Ja? Ajde, dobro, okej. Prvo super, da budem iskren, ja nisam očekivao da će ovoliko ljudi uopšte da se prijavi, odnosno kolega. Imali smo neke diskusije pre nego što smo uopšte krenuli sa svim ovim, koliko će uopšte ljudi ovu tematiku, pošto je ipak ekstremno. I mogu da vam kažem da sam baš zadivljen i očaran i oduševljen sa količinom kolega, sa vama, koji su u principu pristali da idu ovako nešto. Jer na kraju to je ipak rizik.
A nije to samo rizik u smislu spremanja i da li ću se spremiti ili ne, nego ima tu malo i onako psihologije. Malo je to i rizik, hoću izgubiti lice, jer ipak sada tu izlazim i na YouTube-u, i na LinkedIn-u, i svugde, kao deo tima, kao hoću ja, super, sve. Pa onda ako baš ne bude funkcionisalo, to baš nije tako lako. A ja sam siguran da svi vi to znate i da vam je to, sad nije to ništa novo, sad što ja spominjem, tako da svaka vam čast prvo. Isto sve vredi i za mene, znači nisam ja sad Superman koji će sigurno to izvozati i završiti trku, ne znam ni ja hoću moći, ne znam ni ja hoću uspeti i za mene je ista stvar, lajem, a na kraju ne bude ništa. Tako da nije to baš sve lako tako. Iz tog razloga svima vama, svima nama, skidam kapu. Ono što ja mogu da kažem, ja ću podržati i ja i ostali članovi uprave 100% sve, znači i financijski naravno što je neophodno, da nam ne fali na ničemu, da možemo da se spremamo pravo, malte ne da glumimo neke profesionalce, iako nismo, ali barem da se, kako bi rekao, da se isprobamo na pravi način do kraja. To je jedna stvar i druga stvar, potrudit ću se naravno da ja sa svojim treninzima budem isto tako neka vrsta primera. Iako ja nisam ni biciklista, iako ja ne znam da li ću biti super na trci ili ne, ali možda ta neka ludost moja može da posluži vama ili nekome trećem ko nam se pridruži da bude isto motivisan dodatno još. Eto, to je nekako moja zakletva i ono što sam ja smislio za sebe da ću da u narednom periodu radim. Ćao svima, pa prvo možda očekujete ludost što sam se prijavila po broj 1. Drugo, da sam već napravila u porodici raspored svojih vežbanja. Dogovorila se sa mužem da kupim biciklo, gde da ga stavim. Ja sam uspela samim tim što sam se prijavila, tako što znam da sam voljna i željna da nešto promenim u tom životu. Sad da ću uspeti do kraja, pa i da napravim pomak od 6 meseci, meni će značiti mnogo. Tako da to očekujem od ovoga. Ne razmišljam o trajanju, nego razmišljam da sam dala sve od sebe da probam, da promenim jako veliku stvar na psihološkom i fizičkom strani svog života i to me je motivisala ova trka. Tako da šta god bude na kraju kao rezultat bit će super. Pre svega rekao bih da je ovo možda jedna od najluđih odluka što sam doneo do sad u 25 godina. Mislim, 100 km po džungli na drugom kontinentu. Čekaj, ti se spremaš na 100 km? Pa da, mislim da ako ćemo se spremati ovoliko dugo, mislim da nema smisla da je 50 km. Ništa manje od 100. Bez veze, ja neću da se patim uopće s 50. Mislim da se tu prelaze određene granice, ne toliko fizičke, mislim da smo svi mi sposobni da se spremimo fizički, a mislim da su tu psihičke granice vrlo bitne, da je posle tamo 40-50 km, mislim da kreće neka psihička borba koju ako istrajemo tad, mislim da ćemo istrajati u svakoj nekoj odluci nakon toga u životu ili nekom cilju ili nekoj ambiciji, možda ne 100%, ali će sigurno neko shvatanje da trud i ulaganje donosi rezultate ogromne. Mislim da je to dosta bitno za sve nas, nevezano za doba u kojem se nalazi. Znači sad već imamo nas, učesnike koji se spremamo za odlazak u Australiju i ono što je važno, ono što nas čeka sada sledeći koraci, a to su onaj lekarski pregled u kome sam pričala, to je testiranje fizičke forme koje će biti i to je znači početak treniranja 24. To je sledeće srede, znači već krećemo sa treninzima. Sada što se tiče lekarskog pregleda, Darko, vas i Mitra, vas bi zamolila da to odradite negde gde je to moguće. So, unser Trainingskonzept bekommt langsam konkrete Umrisse. Wir sind dabei, jetzt die Planung auf die Beine zu stellen und entsprechend loszulegen. So, was wissen wir bereits? Unser Rennen ist im Februar 2022. Wir haben jetzt Februar 2021. Das ist also ein Jahr Zeit
für unseren Weg bis zum Rennen. Eigentlich ausreichend Zeit, um uns vernünftig vorzubereiten, falls wir diese Zeit vernünftig managen. Um es vernünftig auf die Beine zu stellen, haben wir diese Trainingsphase in 5 kleinere Phasen unterteilt. Die erste Phase endet in April. Das ist die Phase, in der wir eigentlich in die Form kommen wollen. Beziehungsweise das ist die Phase, in der ich noch massenhaft abnehmen muss. So, dann haben wir die zweite Phase. Die geht bis Oktober 2021. Das ist die Phase, in der wir entsprechend Mountainbike-spezifische Technik, Ausdauer, Kraft und so weiter üben wollen und entsprechend uns aneignen wollen. To je faza ulaska u trenažnu formu i to je sad već ono ozbiljnije. Ta faza će biti od aprila do oktobra i znači to su sad ozbiljniji treninzi koji će se ticati što tehničkog treninga, znači što tehničkog tog znanja, gde ćemo da imamo svog trenera koji će nam objasniti tehniku vožnje po brdskim terenima. To je možda vama kolegama poznato, Tijani meni nije, ali mislim da su to svakako dobri treninzi i moraju da budu deo ovako nečega, tako da će nam to biti posebno, mislim, korisno. Radit ćemo treninge specifične opet snage, izdržljivosti, znači u tom periodu radit će se čak 3-4 treninga nedeljno i bit će kombinacija sledećih treninga. Znači jedan trening će uvijek biti taj trening tehnike, kažem da ćemo učiti tehniku vožnje po zahtevnim terenima i u ovom periodu od aprila do oktobra imat ćemo jednu probnu trku gde ćemo zapravo testirati našu fizičku formu, zapravo koliko smo napredovali svo ovo vreme i ta trka će nam generalno biti kao onako jedan presek u smislu da ko bude imao dobar nivo forme, on nastavlja dalje u pripremama, a ko ne bude imao dobar nivo forme, a to se pokaže kroz ovu trku, znači, nažalost, morat će da otpadne. To ono na početku kad sam pričala da ću biti nemilosrdna, to će biti jedan deo kada, kažem, svako ko ne bude spreman u tom momentu, ko ne bude imao zadovoljavajući rezultat na toj trci, znači on će nažalost morati posle te trke da otpadne. Inače, sada od kraja februara, kad krećemo pa do kraja, na svakih nekih 4 nedelje ćemo imati testiranje forme. To će biti kroz jedan test koji tačno pokazuje koliko mi napravimo u kardiovaskularnoj izdržljivosti i u toj snazi koja nam je potrebna. Tako da kažem, znači već posle skoro mesec i po dana može se desiti da ostanemo nažalost bez nekog člana koji, znači, u svojoj fizičkoj formi ne bude mogo da prati, koji ne bude napredovao u ovim treninzima. Ovo vam pričam sada zato što opet sada skrećem pažnju na onu ozbiljnost koju treba da imamo u svemu ovome, u treninzima prvenstveno, pogotovo za vas kolege koji ćete raditi sami, vama je to možda onako specifičnije, mi ćemo ovdje moći da pratimo jedni druge, da guramo jedni druge, ali vi što radite sami, Darko i vi, i Tijana, i ti si rekla sada zbog obaveza da nećeš moći da radiš s nama, znači morat ćeš neke treninge da radiš sama, jako je važno da uvek ne daješ svoj maksimum, nego da bi bila u dobroj formi moraš ono da prelaziš te neke granice, znači morat ćeš sad sama da pronađeš te svoje granice i da radiš, da ih prelaziš ono svakom treningu, zato što je jako važno u tom fizičkom napredovanju. So, die dritte Phase geht bis Dezember. In dieser Phase müssen wir eigentlich damit zufrieden sein, das, was wir davor gewonnen haben, einfach zu erhalten. Das ist Herbst, Winter, also es wird schon schwer. To je ta faza održavanje forme i to je sad već neki period kada opet dolazi neko hladnije vreme i treninge ćemo morati prilagođavati tim nekim novim uslovima. Bis Januar 2022 haben wir dann die vierte Phase und die nennen wir Trainingscamp.
Warum genau, wird später ganz klar. Es wird auf jeden Fall eine Überraschung sein. Und dann haben wir bis zum Rennen einige Wochen, also das werden wir noch nicht, das kann ich noch nicht genau sagen wie lang, die Tapering-Phase. In dieser Phase bereiten wir uns mehr oder weniger nur mental auf das Rennen vor, fahren dann das Rennen und gewinnen es. I o fazi 4. i 5. to će biti poznata finalistima, tako da kad dođemo do te faze dalje ćete znati šta nas sve očekuje. Ja mogu samo da vam kažem, blago vama što imate Frušku goru kod vas. Ja sam u Hamburgu na moru, odnosno skoro na moru, a tu je sve ravno. Znači nema ni jednog brda. Tako da ću ja morati biti vrlo kreativan da izmislim brda negde nekako. Dobro, kolege. Ukoliko je to nema više pitanja, ništa, onda završavamo ovaj sastanak. Ja vam javljam sledeće nedelje za lekarske preglede i za testiranje. Darko, Mitre, vi isto radite na tome. Informišite me i ništa. Onda sledeće srede u 18 krećemo, da znate svi. Dogovoreno. Dobro. Kolege, samo dobro. Ćao.